Žitelji Bezdana, kao i drugih mesta niz Dunav, baš za sada mogu da odahnu. Zagađenje koje je izazvao crveni mulj koji se izlio u Mađarskoj, suprotno očekivanjima, danas do 12 časova nije stigao u našu zemlju ili barem nije registrovan na licu mesta preliminarnim merenjima. Merenja koje mi sprovodimo sada u intervalima od 3 sata, za sada ne ukazuju na bilo kakvu promenu kvaliteta vode, odnosno podaci koje mi ovde trenutno na terenu dobijemo, one su u redu veličine koje su karakteristične za Dunav u ovom periodu. Ostaje dalje da se o sadržaj rastvorenih teških metala odrede kasnije u laboratoriji. Znači, to je nešto što se radi kasnije i podatak koji će se kasnije dobiti, ali kažem, ova merenja koja mi sada imamo ne ukazuju na neke promene. Uprkos tome, merenja pH vrednosti, nivoa kiselnika i elektroprovodljivosti u Dunavu bit će nastavljene i dalje, kako bi nadležni organi u svakom momentu imali tačne informacije o stanju Dunava. Monitoring se nastavlja na svaka 3 sata u periodu koji je pred nama, sve dotle dok imamo indicije da opasnost eventualno postoji. Znači, ono što je za sada dobro, što je vrlo bitno ili najznačajnije za sve građane u Srbiji, jeste da mi na ulazu u našu zemlju pratimo stanje voda i dok god su svi parametri u granicama normalnog, a to ste čuli od ljudi iz stručne ekipe, mi možemo da kažemo da smo bezbedni. Što se tiče samih meštana Bezdana, oni kažu da ni do sada nisu bili zabrinuti zbog crvenog mulja, a ne očekuju ni da bi u budućnosti mogli biti ugroženi zbog zagađenja koje stiže iz Mađarske. A nije, zašto? Pa to je daleko na nas, Mađarska. To zašto, dakle, mi, nas ne može to da uvati. Pa ne bi trebalo, ali sada da vam darem. Ali znači život se odobio normalno? Dobro, sve u redu, nema problema nikad je. Nije bilo straha, jer znali smo da će srediti, rešiti taj problem. Iako žitelji Bezdana ne strahuju, merenja na licu mesta će biti nastavljena na svaka 3 sata, a laboratorijski se proverava i koncentracija teških metala. Nadležni ipak uveravaju da kada zagađenje i uđe u našu zemlju, ne treba očekivati da ono bude na visokom nivou.